Ja, meni dođi sekund, majke. Dođi sekund, ljubi. Evo je Miona, tu je Miona. Gdje je Miona? Gdje je Miona? Tu sam, veš... Rešao. Ne trebaš ti kaže, kaže maki, kaže, neće Đedović, stupam se. Mrzi kada se svađa ovdje. Lakše tamo, brate. Dobro, dobro, pazi. Ma. Veruj mi da bi mu bilo dobro i ovdje. Pa znam, ja mu kažem da bi ovdje napravio haos, ovdje tek može, brate, da... On bi pričao da, o tome, oni bi ga pitali, buraz, ušli bi jedno 10.000 da ga pitaju o, o reality. Evo, Anđela, desi, ljudi, gdje je Miona, gdje je... A ostavila telefon. Kaže, ostavila telefon. Kažu da gledaš na Pinku nešto. Ne, ne, veš pakle. Gleda narod pita, na kvarnu, ajde. Ne, nemam šta da vidim. Pozdravljate Danijela. Pa već si vidjela sve to. Ne, znači. Šta je ovo? Hvala Nela, ja ne znam šta je ovo. Čovječe, ja nemam pojma tamo ni šta se ovdje. Hvala Nela, hvala ljudi. Zeki, više te volimo Dane i tamo sam, ali posao je posao, to ti je rekao Marko. Čekaj, kaže, ponovi, čekaj. Kaže, više te volimo Dane i tamo sam, ali ga posao je posao. A zašto uopšte voli? E, to ne znam, evo... Ma ako može da mi odgovori, Zvezdane, tebe volim, ono je bio posao. On je napisao, više te volio Dane, sad. A ne, to... Neću pa, brate, pusti je, brate, ne, sad će da gledaju tamo. Kaže, e, ne, kaže, to je, ne podnosim je, to je... Sad je bolje. Kaže, odvratno je, pogrešno sam se izrazio, majke mi to je napisao. A čekaj, a za kumu, jesu ostali dobri? Pa jesu, brate, što ne bi... Mene, pitam, za kumu jesu ostali, jesu postali dobri? Pa jesu, jesu. A dobro. Plamen ljubavi te pozdravlja, Zeki. Hvala. Pozdrav, Ela. Kumu voli baš. Hvala, Ela. Ne, ja. Kuma je gotivac, nema, gledaj, to je, znači, haos, piš, živi, plakanje s njom. A brate, ja, gledaj, svađali smo se, ali, brate, bile su nam svađe ono gotivne da, da ljudi mogu i da se smeju, razumeš, nije bilo... Amen. Nije bilo zrlo. Buraz, dobro, neću ništa čuti. Čuti, brate, pet je pa, američki. Dok se ne ispričam, dok se ne ispričam, čutim. Dobro. Nego ja ću da... Ulazim u detalje... Ne, pa ništa, ja nisam, hvala, nisam pričao ništa s njom, Buraz, i samo bih želeo da se ispričam s njom. Ništa više. A ja će da uđi... A, pa to, bro.